Moj Mihajlo je u februaru mesecu aplikovao na Harvard, Stanford i još tri univerziteta Ivy League. I prošao je na svih 5. Na svih 5 je prošao. Obavio intervju i dobio mail, obavestit ćemo te o početku školske godine, proceduri upisa i tako dalje. To se dešavalo početkom februara meseca. U aprilu mesecu je stiglo identično pismo sa 5 adresa u kome piše: Mihajlo, tvoj upis je postpone. Tek će se videti koliki je ovo gubitak za sve nas. Znaš zašto? Zato što nismo uveli sankcije Rusiji. Miki, to je propast, ne vredi to više ni komentarisati, nemaš tu više ni save dati, ni šta reći. Jako je teško u ovim okolnostima. na tvom licu se ne vidi ta empatija. Nekada moraš i da pričaš ono što ne misliš i da zatežeš da bi kontrolisao nešto. A šta vi što je to rekao? Zato što je govor. Evo, hoću da iskoristim priliku da gospodina doktora Lemeksa pozdravim. Opet pravi vakije ko što si pravio i nastavi to da radiš.